najbolja muzika, najbolja zabava. Počinje najgledaniji Planet Show. Poštovani gledalci, dragi naši prijatelji, dobroveče, dobrodošli. Utorak 20.30, znate gde trebate biti, kanal Planet Televizije, i uživati uz dobru pesmu i dobru zabavu, a večera smo tu da vas uveselimo onako pravo. U ovoj godini smo krenuli onako samo sa dobrom pesmom, sa dobrom muzikom. Večeras ćemo predstaviti čoveka koga vi najviše volite, čovek koji za mene iskreno najbolje peva, ali pre toga da ja predstavim orkestar. Orkestar gospodina Dragana Gurbeta. Dobroveče, dobro mi je došao. Dobroveče, Žiko. Drago mi je da si večera sa nama. Hvala. I prvi put imamo ovoliko violina i prvi put su nekako, da kažemo, pravo akustične. Ništa nema na struju, što bi rekao. Nema. Eto, večeras malo akustike. Eto, da pozdravim moje kolege, drugare, prijatelje. Ja bih da predstavim Milančeta, Milana, Zokija Banaćana, Acu Šišića, Romana, gospodina mog Pavleta, mog kolegu isto takođe, Stabanovića i Zlatka Šišića. Eto tako. Ovako idemo sa ove glavne strane, Acu Čergara. Jedan pozdrav za njega. Bobija Čergara isto. I šta da vam kažem za ovog bumjara? Gagija. Dobro, on nije Čergar, ali dobro, okej. Da, to evo, je to. Evo Žiko, predaj mikrofon. Gugi, naravno, večeras Gugi će svirati za sve vas. E, moram gospodina Acu Nikolića da priupitam. Dobro večer, dobro mi je došao.
Dobro veče, bolje te našo, Žiko. Prvi put smo u ovoj godini zajedno, da čestitam novu godinu, Božić, srpsku novu godinu i sve ostale nove godine. Svim našim gledaocima, prijateljima, kolegama, familiji, kumovima, svima srećni novogodišnji praznici, takođe i Božić i sve najbolje svima. A, Aco, kako je za tebe bilo ona prošla godina? Znamo, nisam te to pitao, zato ovaj, moram sad da iskoristim priliku. Pa vidi, s obzirom na ovu situaciju, šta da kažem, eto, snalazimo se, Bogu hvala, ali proći će sam, i ovo, vidio proći sam, će. Vidio sam vas ti radio svo vreme i snimao i film i mnogo toga. Pa vidi, sreća moja zato što ja imam veliki krug klijentele i prijatelje, tako da ja mogu, ako ovde ne možemo da sviramo, onda može recimo u Italiju ili može u Srbiju ili može u Nemačke, tako da nekako smo se snašli, ali ja se nadam da će doći ovome kraj i da možemo da se vratimo onako u normalu i da radimo, da karemo tako i da se družimo. Stvarno smo svi poželjeli i da odemo da popijemo kafu, da ručamo, da se družimo. Eto, ovo je super prilika sad. Evo, tu su moje drage kolege, na čelu Dragan Gurbet, moj veliki prijatelj, i moje svi ostale, naravno, svi kolege. Veliki pozdrav za svi u njih. Ovaj, za gosta našeg... Večerašnjeg gosta koji će prevati. Da, neću ja da kažem, to ćeš ti. Tako, veliko hvala i tebi i Draganu na pozivu i tako. Sve najbolje. Aca, hvala ti puno, ostani tu da nam sviraš. E, meni je čast da najavim čoveka. Rekao sam da za mene, sve zavisi, ukusima sad ne trebamo ovaj, pričati, za mene najbolje peva. Moj veliki drugi prijatelj, dugogodišnji prijatelj Planet Televizije, što je jako bitno. Molim vas, dragi naši prijatelji, veliki aplauz za Gorana Kazanovu. De aplauz, zajmo jače. Rekao sam, dakle, čovek koji najbolje peva. Gogi, dobro večer, dobro mi došao. Dobro došao. Bolje odnašao. Gogi, nismo bili na novogodišnjem programu, zato smo tu da eto, odradimo ovu emisiju. Evo, ispravljamo sad. Da, ispravljamo to onako pravo. Bio si sprečan, bio si bolestan, pa, malo, jest, ali dobro. Jeste. Sad sve pod kontrolom? Jeste, sve sad. Hvala Bogu. Da će Bogu da se smiri ovo, da počnemo, što je rekao moj brataca, da se smiri ovo, da počnemo da radimo se, vratimo normalu neku. Ma biće toga. Vidimo, ali, sad izašle su te neke vakcine. Nehme mi Bogu pomoć, što se kaže. Tako da ćemo, nadam se da ćemo raditi. Snimio si jedan cover. Jeste, koji je meni mnogo drag od naše pokojne Vide Pavlović. Nisam ja to sad, ja to bolje od nje otpevam, bez veze, to je glupo pričati, ali teo sam onom da se ne zaboravlja te pesme njene. Da bude onako za naše gledalce. Yes. I za sve ljude, yes, koji vole tvoju pesmu, da bude to ono na što oni navikli da bude lepo. Pesmu za dušu. Jeste, baš to. Neću puno da pričam na početku, ti ćeš nama nešto pevati. Koja će to pesma? Neka traje dan, pa nek traje dan, ovaj dan neka bude. Može. Onako dugačka. Može ta pesma? Bugil, može? Pa nek traje dan. Evo, izvolite. Što želim nju, ja ne želim život tako, ko što želim nju. Pa nek traje dan, mesec, godinu, ništa nema ako nemam nju. Ako tuđa je, ako kaže ne, zbogom srećo, tugo uzmi me.
reci, samo znaj, nju mi Bože daj. Sve odnesi, samo znaj, nju mi Bože daj. Pa nek traje dan, mjesec, godinu, ništa nemam, ako nemam nju. Ako tuđa je, ako kraže ne, zbogom srećo, tugo uzmi me. Dragi naši gledalci, dakle, jedna divna, fantastična pesma, pesmom Pa nek traje dan. Pesma u kojoj je opeo Miće Nikolić. Jeste. Ti si radio s Mićom? Pa radio sam dosta pesama. Čak i kad je umro, znači on je rekao njegovom sinu Sašku, evo koga pozdravljam ovom prilikom, kaže ovo za Gorana, kaže ove pesme. Saša stao, ono mene gleda, kaže Gugi, ne mogu da verujem, toliko te vole, kaže. Svaka čast. Ja sam čuo da ti negde oko 100 pesama ostavio. Mnogo pesama ima kod njega. 100 pesama si nasledio od Miće Nikolića. Inače, vidi, mnogi veliki pevači su radili sa Mićom i mnogi veliki pevači su imali njegove pesme, ali ti si nekako na kraju uzo, da kažem, sve to. Dobio od njega. Dobro. Pa, znaš kako, mi smo se voleni baš ono... Iskreno. Jeste. Da li planiraš još da uradiš nešto, ajde kažemo, u njegovom studiju? Da, kako da ne, ima dosta pesama i bit će tu još pesama takvih lepih, što se kaže, za dušu. Dosta sam ja i čuo i imao završene sve, aranžman završen sam da uđem u studiju i da otpevam. Ali korona, ba šta će? Pa da, pa šta će? E sad, također Miće radio Ljubi jednu pesmu. Mislim da je Miće radio tu pesmu, pesma Mili sine. Onako za sve sinove ovoga sveta. Jeste, radio Miće, da. Večeras ćemo to slušati onako sa ovim akustičnim violinama, kako to zvuči. Jeste. Pa nešto dobro. Malo drugačije. Ja moram mog Ljubu da prezentujem, ipak sam ja njegov mačvanin, tako da, eto. A slušat ćemo pesmu Mili sine, dragi naši gledalci. Mili sine, Goran Kazanova, onako, nešto malo drugačije za sve vas. Izvoli, Gugi. Hvala. Zašto mi se ti ne vratiš, bili sine iz daleka, tebe tvoja. Tvoja majka
majka svakog dana. Bili sine do suza, to pesma za sve sinove. Dobro, ima i za sve čerke. Biće nešto i za čerke. Gogi, ajde, izvoli. Također, ja znam da na svim veseljima na kojim ti pevaš, a pevaš isključivo više Šabanove pesme. Zato što, eto, da kažemo, ti si jedini koji može to da odradi. Pa ne tako. Samo ja. Ima dosta pevača, ja sam skroman čovjek. Ovaj. Pa ima tu pevača, ima dobrih pevača i većinom kad hoćeš ono da se nešto iskažeš i da pokažeš šta, znaš kako. Većinom pevačice pevaju Vidu, a muškarci pevači pevaju Šabana. Ali dobro, iskreno, pevati Šabana u uživo programu je maš sa dve oštrice. Možda padneš da se polomiš. Ali dobro. Na moju sreću, ja imam to, podaruj mi, hvala Bogu, Bog i tako da ja se igram s tim trilerima, da slušam njega od malena i ja sam rekao to i kad si bio kod mene na kafi, što je, ja sam rekao ko ne voli Šabana i Vidu, ono će nikad naučiti da peva. A vidi, snimio si Vidinu pesmu i bilo čak i neki problem oko te pesme. Pa jeste, naljutio se naš drug Laza. Naš drug Laza, evo koga pozdravljam ovom prilikom. Pa mi je volimo i mrtvu nako, i ja i moji brati, i moja porodica i svi. Ja Vidu volim najviše na svijetu. Druga stvar, ja sigurno neću bolje otpevati od Vide, to da se ne igramo bez njega. Ali ipak to je lepo da ta pesma ostane. Ja sam htio samo da ostane, da se peva, da se ne zaborave te pesme, njene takve lepote. I treba još ljudi pevati te pesme. Ja ću i dalje snimati te lepe ciganske pesme. Da, baš to. Ajmo, pesma koja je onako na svim veseljima, pesma Verujem u ljubav. Da. Mislim da će to lepo da legne uz ove gudače, tako da kažem. Za sve ljubavi, eto. Za sve zaljubljene, eto. Verujem u ljubav, Goran Kazanova, a mi verujemo u vas. Hvala. Izvoli. Kad si pored mene, a o noći ove, i sreća i tuga, sve se ljubav zove. I sreća i tuga,
sve se ljubav zove. Verujem u ljubav, za nju dajem sve, i suze i vino ispijam zbog nje. Verujem u ljubav, za nju dajem sve, i suze i vino ispijam zbog nje. Kad si pored mene, kao noći ove, i osmeh i pore, sve se ljubav zove. I osmeh i pore, sve se ljubav zove. Verujem u ljubav, za nju dajem sve, i suze i vino ispijam zbog nje. Verujem u ljubav, za nju dajem sve, i suze i vino ispijam zbog nje. Kad si pored mene, kao noći ove, i pesma i čežnja, sve se ljubav zove. I pesma i čežnja, sve se ljubav zove. Verujem u ljubav, za nju dajem sve, i suze i vino ispijam zbog nje. Verujem u ljubav, za nju dajem sve, i suze i vino ispijam zbog nje. Večeras, dragi gledaoci, pevamo Šabanove pesme, pevamo Ljubine pesme, pevaćemo još neke. Gog, izvoli, dođi. Pevaćemo i od Boškića. I... Imamo mi tu, imamo mi tu dosta lepih pesama. Samo za dušu. Isključivo. A, već kad smo krenuli kod tih ljubavnih pesama, postoji i Ljubina pesma koja nosi naziv Ljubav, samo ljubav. Pa jeste, to mi traži narod opasno. Znači, većinom, naša omladina, pa eto sad, da poklonimo omladini malo to. Da. E, čekaj da ti ja priupitam. Ja znam da si jedan od najtraženijih pevača i znam da si u prošloj godini imao mnogo zakazanih tezgi, svirki. Pa to. Jeste, ja sam. E, kaži mi sad sa ovom koronom šta se dešava kod tebe. Pa šta se desilo, Žiko? To je tako, nije to, nismo mi to teli. Da. Eto, ja se izvinjam svima. No dobro, nismo mi krivi što se desilo. Šta da kažem, otko znam. Da, Bog da to... Prođe, da. Prođe i da sledeće godine radimo sve to i normalno sve što smo to uzeli, te kapare i to sve, ne ja samo i sve moje kolege, znači odradit ćemo to, Bože zdravlja i tako. Jel se možda desio neki problem oko toga? Pa nije, ljudi, znaš ono, ljudi mene znaju kakav sam ja čovek i da li ovako privatno ili u ovom poslu. Poslovno, da. I znači, znaju kakav sam ja čovek. Tako da, eto, bit će sve određeno, dragi naši gledalci, tako da znate. Nemo šta da brinete. E, pričali smo o toj ljubavnoj pesmi, ljubav, samo ljubav. Pa da. Ja znam da moj kolega, drugi brat Darko, obožava tu pesmu.
Eto, za Darka, nek bude za Darka to. A, biće, biće još jedna pesma za njega. Moramo biće za njega još jedna. Još jedna pesma biće za njega. A, inače, ovi Šapca iz okoline baš obožavaju ovaj stil pa, muziki i pesma. Mač oni Valjevo, trudno, ovi tu naši, smo. Javovi, Draginje, šta još nisam. Dobro, Pričinović, Bugarine i tako. Taj deo, centralni deo Srbije. Pa centralni deo Srbije. Mi smo baš u tom centru, tako da... A mi slušamo pesmu Ljubav, samo ljubav, pa mi idemo na blok reklamu. Može? Jeste. Ajde, izvoli. Samo ljubav. Ljudi to dobro zna, čovjek je dužan da živi sam, čovjek je dužan da živi sam. Srce Bože, u životu ništa teže nema, nema od samo Bože. Ljubav, samo ljubav, ljubav, srce Bože, samo će. Čovjek je dužan bez ljubavi, poznaje život ti, veruj mi. Poznaje život ti, veruj mi. Ljubav, samo ljubav, ljubav, srce hoće. U životu ništa teže nema, nema od samoće. Ljubav, samo ljubav, ljubav, srce hoće. Od samoće. Nakon bloka reklama, evo nas ponovo, malo smo ovaj šminku doterali, jesmo lepi, tu smo, tu smo negde. E sad, treba da bude neka pesma na romskom večeras, da ne bude sad da smo pevali ajde sve na srpskom, znamo mi ovaj... Pa to je naša duša, tu se mi oslikavamo. Ja to zovem srpski jezik, samo malo crnji. Ali to je to. To pa je jeste, to. Pa normalno. Pa pazi, ciganska je pesma, ciganska, da se ne lažemo. To je naše, to je nama podario Bog i moramo to da... A na YouTube-u video sam da ti imaš jedan splet Daškovih pesama. Pa to, da. To su, a zaista to, te pesme trebamo i to da preuradimo. Niko se nije setio Daška da pa, napravi... Pa uradit ćemo jednu emisicu da budu sve te pesme, recimo Čaša prokleta, da. Pa ne znam, Moja mala devojčica, pa ne znam, Kava traju i tako, tako. Ajde obećamo našim gledalcima da ću uradimo jedan kaver, baš Daškov da bude. Da bude Daškov. Zato što, eto, zaista čovjek koji je, ne znam koliko ima godina, kako ga nema već na estradi,
ali njegove pesme dan danas traju i trebamo uraditi jedan kaver. I jedan pozdrav veliki za Grabovac. Veliki pozdrav za sve iz Grabovca. Molim vas, a pa neka bude pesma Đele Roman Poforo. Jeste, ovog puta Boškić. Da, naš kralj. Prevedemo na srpski. Kaže, otišli su ljudi u grad. Konačno. Ljudi u grad. Da, konačno. Da kupi konja. Da. Yes. A koliko izvoli? Đele Roma. Hvala. Te voy a ir en gran storo.
bila je to jedna pesma na romskom, dragi naši gledoci. Ajde, Gogi. Pevamo mi ovaj Ganci stil. Nije sad da ne pevamo. Ajde. To sam rekao samo zbog Darka, zato što on... Mada Šaban nije bio Ganci. Dobro. Pevat ćemo još jednu Šabanovu pesmu. Pa da. Nisam ti pitao, čekaj, ja sad sam nešto palo... Ostale su pesme, hvala Bogu da se ne zaboravi na Šaban. I ovim putem pozdravljamo na Šabac, našu Mahalu i okolinu. Eto, tako. Kaži mi kako provodiš ovo vreme u karantinu? Pa kako, Žiko, vidi se kako ti kažemo, razumeš, jedno 10 kilograma više. Pa jede se, pije se, ova Silvana moja samo pravi kolače, pravi ovo. Dosadno ženi. Ali dosadno. Vidi, to je dobro. Nigde i tako. To je dobro kad je ženi dosadno pa nema što da radi ono kuva. Jeste. To je super. To je super. I čuva me uzgredno. I čuva me. Okej, to je to. Od drugih. Žena. Od drugih žena samo. Da. Okej. Okay. E sad, vidio sam da si bio i na skijenju pre neki dan. Da. Mislim ja tu. Planinarenje. Dobro, vidi, ja tebe pratim, ti znaš da smo mi prijatelji i drugari, tako da, i privatni posao. E sad, da mi, onako, za Gagija, da se mali Gagi večeras pokaže, pesma Privlačiš me jače od magneta. Baš tako, privlačiš me jače od magneta. Gordan Kazanova za sve vas uživo. Izvolite. Uživate kao i mi u studiju, Gordan Kazanova za sve vas i nas uživo. Pevali smo jednu Boškićevu pesmu, pevali smo dve ljubine. Ajmo Boškićevu još jednu da bude. Pa da, ajde.
neka bude. Boškićeva još jedno. Inače, ovaj stil muzike mi sad volimo, pa ovo sad malo za nas. Vidi, onako Žiko, da ti kažem, brat tvoj, i vama svima, pa vi to znate. Ja, nije to moj stil, ali volim ja Boškićana naših, to je naš pevač, naš kralj. Ali nije moj stil. Realno, ja sam realan čovjek, opasno, i ajte, ali... Ajte malo da. A kaže ti meni, je li to smeta kad tebe nazivaju kraljem? Ma ne, pa smeta mi, pravo da ti kažem, smeta mi, jer zna se ko je kralj. To je bio Šaban i Vida i tu za mene bar nema više kraljeva. To su, ali, znaš ono, opet, to ljudi vole, tako te, kako, ne znam, gledaju te u tom svetlu. Hvala im opet, ja ne kažem. Da. A ja znam da si ti totalno normalan čovjek i nikad nisi bio, ono kažemo, zvezda. Da, zvezda. Zvezda, bona, ona baš... Pa znaš kako, Žiko, ko visoko leti, nisko pada. Da. Znači, dragi naši gledalci, Gorana Kazunova možete vidjeti na pijaci, možete ga vidjeti i u šetji, možete ga vidjeti ispred zgrade. Uvijek, salate, luka, ovo. Da. I sa svima razgovara, priča. I zaista... god vidim od noj cigančiće, ja stanem. Opet se vraćao, kako si, šta ima. To je meni jako drago, ali postoji drugi ljudi koji govori o tebe da se ti uzvezdio, da si pobegao sa veselja, da. Dobro, Žile, pa ne mogu... Vidi, toga mora da bude. Moramo biti svjesni da ne mogu svi da me vole. Da. I su Šabana svi vole. Da, da, upravo. Neko kaže, ja, znaš, ne bi ja Šabana, kažem, da, ja ne bi pravio veselje bez njega. Jeste, pa dobro. Da, dobro. A sad ćemo mi slušati na Boškiću pesmu. Da. Kako ide? Ne kuca na vrata srca moga. Ne kuca na vrata. Srce mogu da. Ajmo, izvoli. Hvala. Moga otvori ti
čoveka i za uvek sve izgubila. Ti si ljubila drugog čoveka i za uvek sve izgubila. Treba mi draga, srce lažnivo. Dao sam ti uvek sve, nije bilo dosta to. Treba ti se, ne treba mi draga, srce lažnivo. Ne kucaj na vrata srca moga. Odvojiti tebi neću, ti si ljubila drugog čoveka i zauvek sve izgubila. Ti si ljubila drugog čoveka i zauvek sve izgubila. Tako, gledalci, dragi moji, kako to večeras lepo zvuči. Gogi, izvoli, kaži ti meni, jesi zadovoljan s ovim momcima večeras? Pa kako da ne? Mi smo najjači kad smo zajedno, to svi znaju, znači zna se to. Evo, prvo da se zahvalim mom bratu Gurbetu koji me je vukao i vukao do današnjeg dana. A druga stvar je da pozdravimo Acu i njegov orkestar, mog Bobija i mog Gagija i kompletan orkestar, sve violiniste, moju braću. I kažem ti, mi smo nekako, kad smo zajedno, to je to. Da, da. Zato na veseljima, dragi naši gledalci, kad pozovete Kazanovu, morate pozvati i ove momke sve, ili ti ove momke morate Kazanovu, da bi to zvučalo ovako dobro. Jeste. E ovako, za sam kraj, Gogi, mora da mi kažeš, da li se sprema nešto novo? Još, Žile, imam jednu pesmu za kuma, sam dobio. Opasnu pesmu za kuma. Ja nisam taj sad, kad je moja pesma najbolje, ali opasna kuma, znači za kuma, kumovska pesma. Znači, namenska pesma. Znači, imam jednu za čerku, sam dobio, sina sam dobio, opasnu pesmu, pa ćemo da vidimo. Jel možda samo od koga se dobijaš pesme, od koga, sa kime se rađeš? Pa,
ovu za kuma sam dobio od Enžija. Od Enžija, okej. Okay. Koga pozdravljam ovom prilikom, ljubim brat. I ovaj, a ovu drugu sam dobio od... Dobro, evo pozdravim njega. Pozdravim njega, ne znamo ko je, ali dobro, evo veliki pozdrav. Što... A nisam još uzeo pesmu. Čuo sam okay. samo, pa ćemo da vidimo da li će da se radi. Za sam kraj, dragi naši gledalci, da vas sve pozdravimo, da vam poželimo lepu i godinu noć uz kanal Planet Televizije i da ti nam otpevaš jednu dobru pesmu. I opet za Darka. Pa normalno, za našeg brata. Ali dođe nam stotku. Dobro, bez 100 evra ništa. Skromno, stotkica jedna. Valja se. Gogi, hvala ti puno i mi se vidimo ponovo za nekoliko hvala dana, vama, za nekoliko mjeseci. Znači, hvala, uvek... ja sam uvek tu za vas. Ne 24 sata, nego 365 dana i 6 časova za vas. Hvala ti puno na tome. Ti znaš da smo mi, tako reći, jedna kuća i da uvek normalno, smo tu da se ispoštimo. Da Bog da tako bilo da živimo. Baš to. Dragi gledoci, toliko od nas za vas večeras. Mi se vidimo ponovo za 7 dana. Slušamo za sam kraj Gorana Kazanovu i pesma Ti si meni i nemoć i moć. Lako noć i prijatno.
Ti si meni i nemoć i moć. Ladna zora i vatrena moć.